I dobrodošli u još jedno uživo uključenje Čovjeka parfema, ali ovoga puta sa specijalne limited edition lokacije, a to jeste Vlasotince sa juga Srbije, bebate. Pogledaj kako sam našao scenografiju, a naravno, pošto nismo u Beogradu, ovdje je totalni hud, Kajla Napolje, Dux, i to je moje kostimografija za večeras. Dobrodošli, pišite odakle dolazite. Vasilije Batalović, pozdrav, dobro večer. Pišite dakle dolazite svi. Sada vidimo Business GG, Gaščina, pozdrav iz Zemuna, aktorevi. Samo upadajte ljudi, samo upadajte. Vidite, gde god da odem, gde god da odem, ja snimam live, ni spaljujem. Pozdrav iz Zemuna, pozdrav iz Kikinde, Alan Turing, pozdrav, hello, Stefan Vučić, Vladimir Bošnjaković, pozdrav, dobro večer. Idemo Požarevac, gde si Vučiću? Kakva uvreda. Aha, ti misliš na moderatora, aha, okej, okej. Novi Beograd, Petko. Da li samo meni, ljudi, je loše? Zagreb, Đorđije, pozdrav svima, ljudi, znate kako, znači ja nemam bolji net od ovoga. Znači, bolji nemam, goreg neću naći. Ovaj, tako da, ja se borim da bude strava. Pozdrav brate Miško Spasov, Ilija Lujanac, pozdrav trenutno u Nemačkoj, pozdrav Voždovac, Nebojša Lukić, Vukašin Janković, pozdrav, molim te, reci na Tom Ford Trae projektuje. Brate, pričat ćemo o Tom Fordima, samo upadite, baš baguje. Ljudi, jel svima baguje? Audio ti ne baguje, baguje samo kamera. Ljudi, samo kamera baguje. Ja se izvinjavam, ali nije do mene. Znači ja jedino... nemojte da kažete nikom, ali pecam komši net. Zato baguje. Moj deda fazon jedva koristi fiksni telefon, a kamoli net. Tako da nećete mi zamoriti. Jel okej, okay, ljudi? Jel okej da što baguje, ili da ugasim kameru skroz, ovaj, da ugasim, pozdrav sa Karaburme, sad može da krene live. Jel ćete mi oprostiti? Čekaj samo, ne mogu da blame na live. Ajde ovako, da ću ja da vama postavim pitanje. Ljudi, borim se. Live rip. Ljudi, baš mi je krivo, ali, ajde ovako. Starta pol. Da vas pitam nešto. Jel nije prevelika drama da ovaj live bude ovakvog kvaliteta, pecam komšin net. Pritom, ljudi, moram samo da naglasim, uvatila me alergija, ali snimat ću live. Evo ga, aj glasite, ljudi. Morat ću da izdovam nos. Lajkujte stream. Borbe, ljudi, ali ja ću svako da radim live, ne zanima me. Nemam ni osvjetljenje, imam ovo gore. Da li je okej? Okay? Većina ljudi kaže da nije okej. Okay. Ajde, ideš kako ja ću da odredim kome smeta. Šeruj se telefona, net. Ali tu tek nije dobra konekcija. Šta je sa tvojim netom? Loši net, ljudi. Ali se borim. Vidim, većina ljudi glasa da je u fazonu da nije okej okay live. Ali ja ću, ljudi, kome nije okej, okay, znate kako? Okej, okay. Pola pola je. Ali većina je sada uzela, ovaj... većina je rekla da nije okej. Okay. Znate kako? Priznajem. Ja se borim. Izvinjam se što imam alergiju, ali šta da se radi. Ugasi kameru. Aha, okej. Okay. Ne znači ne smetamo. Je neki zarazan parno fajde. Samo da vidimo ovako. Čekaj, ajde. A glupo je kad me nema. Čekaj, morate malo da... Evo, ali sad ću da smanjim svoju kameru, da vam ne smeta mnogo što seckam. E, evo ovako. Evo ga, bingo.
Čekaj, tako, kam, op, čekaj. Čekaj, samo sekund. E, ovako. Biće, ne mogu da ugasim kameru, ako ništa, bar zvuk. Zato što nije interesantno. Okej. Ljudi, ajde ovako. Prvo da se mi zahvalimo sponzorima koji će sponzorisati čak i ovaj live sa, sa problematičnim... A ne, čekaj, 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 nisam snimio. Čekaj, stani. Kao i na svakom live-u. Ma šta bre, gledajte me. Gledajte me. Da vidite kako se čovjek bori. Kako sad furam... Bata je rekao pozdrav Vučiću, ja sam istripovao Vučića. Borim se, ljudi, podržite me u reformama za bolji stream. Čekaj, a ne, treba ovdje ide još dole. E tako. Ugasi svoj net, nađi sponzora za internet. Odlično, zahvalim na fori. Samo ovako. Nebitno, ljudi, radit ćemo live stream bez obzira na sve. Koliko god da me napadaju moji neprijatelji i koliko god da me napada alergija, ja ću nastaviti da lajvujem i evo pravih patriota, dobio sam prvu donaciju. Hvala, čekaj samo sekund. Samo da najavim stream i onda krećemo. Samo da najavim stream. Znate ono moje, uvek, bilo i ostaće. Čekaj. Čekaj, da se pripremim. 3, 4, ono moje. Malo dispoziram, evo ga. I dobrodošli na uživo uključenje čoveka parfema i ove nedelje, ali ovog puta Bato iz Lastotince. Uključi se, pričamo o parfemima. Ćao. E tako. Popij Xizal. Brate, kad popijem Xizal, bukvalno ne osjećam parfeme, to ne smem. To je no go. Pričat ćemo o ovom Amouage parfemu koji sam otkrio sada, inače, jedan zanimljiv story time, pa ćete videti. Zanimljiv story time za Amouage parfem o kojem ćemo pričati večeras. Samo da vidimo link. Inače, pozdrav za sve, a posebno za braću iz Vlasotince ovde, koji prate, link, evo ga. Samo da stavim ono moju streliče, bam, bam. E, tako, share story, sad kad zabaguje na maksimalno. U svakom slučaju, to je to. Okej, radi live. Evo ovako, prvo da zahvalim sponsorima, a onda ćemo da uzmemo i da krenemo sa prvom donacijom od Marijena. Dakle, sponzori live-a su sajt parfemanija.com gde kupujemo parfeme, sajt fragrantika.com gde se informišemo o parfemima i gde imate na kraju krajeve vesti, kao što vidite ovdje kaže Philip Plain Gold je sad izašao, pa ćemo da vidimo to kako miriše. I sada Nesecka. Yes! To je to, ljudi! Ove donacije su mi spasile. Da nije bilo donacije, ne bi se popravio net. I posljednji sponsor za večeras jeste sajt provajparfem.com gde kupujemo probice parfema, odnosno kad nisi siguran da ti se neki parfem dopada, onda uzmeš. Izvinjavam se ljudima, moram da duvam nos. Iskulirajte što to radim, ali šta da radim. Uzorke parfema, odnosno kad nismo sigurni da li, onda prvo idemo tamo. E tako, tako da, prodaju uzorke parfema i da najjeftiniji uzorci parfema bukvalno u Srbiji. Ljudi, uopšte mi nije lako, ali nije bitno, nastavljamo, čekaj samo sekund. Inače stavio sam Olint, ali očigledno da ne pomaže. Hteo sam da bude, da stavim Olint i da mi pomogne, međutim samo me iziritirao. Evo ovako. Ne zamerite. Idemo na prvu donaciju za večeras. Evo ovako. Marijan 1001. 5 evre donio. Hvala ti, brate, na donaciji. Izvinite. Ljudi. Bukvalno, kakav je ovo live? Ja ne bih gledao. Hvala svima što ste tu. Marijan 1001 kaže za 5 evra. Po tvojoj preporuci sam kupio Jo Malone Myrrh and Tonka. Ganymed, Naxos, Angel Share, Enigma, šta sledeće? Wow. Sad ćemo da odgovorimo. Ja mislim kad mi prođe ovaj napad alergije da će da bude okej. Ne predajem se, ljudi. Čak sam i ponao jedan parfem sa sobom, pričat ćemo i njemu. Evo ovako.
Znači, ne mogu da prestanem da kijem. Ajde ovako. Marine, do koliko love? Inače, hvala za donaciju za net. Evo ga. Čekaj. Hvala za donaciju za net. Uzmi ulje, origana i šibaj to. Jao, vrate, ali nemam ulje, origana, nemam net. Evo ovako, znači šta bi preporučio Marijan? Sam mi da će Marijan da kaže, neće, nije još odgovorio. Čekaj. Jel okačio story? E, sad bi trebalo da prestane da secka. Ja se nadam. Evo ovako. Znači, odgovaram na pitanja sa live-a. Inače, ovaj sad će u nekom trenutku da poče da zvoni, samo da znate, za 8 minuta, da ne da se ne prepadnete, pošto ovo kuca i zvoni. Da li je Marijan rekao da koliko love? Baguje. Znam. Evo ovako. Znači, kada govorimo o parfemima kao što su ovi, na primjer, Jo Malone Brand Tonka, samo da vam pokažem. Evo ovako. Ovo je inače jedan od mojih omiljenih parfema za, neko bi rekao, zavođenje. Ja bih rekao da je ovo parfem za ukrašću ti devojku. Izuzetno je sladak, prijatan, ali ima nešto u sebi čemu ne možeš da odoliš. Evo ga, prešlo me kijenje, respekt za Olint, koji mi nije pomogao, ali dobro. U svakom slučaju, to je jedan od parfema koji je spomenuo Marijan, sam vidio da li je spomenuo još neki. Da je rekao do koliko love, nije rekao. Evo ovako. Znači ljudi, i da, to nisam naglasio. Znači ja moram da odgovorim na sve donacije, prvo, ako to ne uredim dobit ću ban od YouTube-a. Pa tek onda čitam sve komentare, tako da donacije imaju prednost. A pošto sam gangster, večeras, nosim belu majicu ispod crnog duksa i Kajla napolje, ne može drugačije. E tako, dakle, Murren Tonka, Ganymede, Naxos, Angel Chair, šta fali? Po vama, ljudi. Da ću da vam kažem šta ja mislim da fali. Ono, samo da pogledam. A šta je sad mene izveznuto? Što nisam Gajbi i nemam ispred sebe moju kolekciju parfema. Znaš šta ti ne bi bilo loše, Marijane? Ajde, ali to ćemo, samo ću da ga pecnem. Ne znam da ga ima na parfemari, samo da ima. Parfem od Amouage-a, o kome ćemo pričati večeras, ali neću ništa ti spominjem zašto, samo ću ti predložim da ga probaš, jer sam se oduševio. Za malo da zazvoni sat. Pa je sad ovo. Ja mislim da ovaj parfem niko nema, uključujući mene, znači čak ja ga nemam. Možda ga nemaju ni na sajtu ovde. Evo ga. Amouage Honor Man. Preporuka da se priključi ovoj ekipi. Iako nije sad ono zakucavanje i ludilo, kao ovi što si naveo, više ja sad recimo moram da uđem na Fragrantiku, inače na Fragrantici, to je jedna stvar koju vam nisam spomenuo, možete da uđete i da za svaki parfem stavite da li ga imate u kolekciji ili ne, i onda otvorite jednu stranicu, imate sve svoje parfeme. Ja imam ovde jednu listu i sad ćemo da pomognemo Marijanu. Znači, ajde ovako. Honor Man prvi, drugi će biti na Somato, ali da li ga imaju ovde? Nema, na Somato Duro, gledaj sad ovo, čekaj, obavezno, ali ovo je parfem za kad si već osvojio devojku, znači kad ste već završili ovaj tu fazu zavođenja, ako ćemo tako da gledamo. Samo imam šta kažu ljudi. Pare ne bite, samo da grmi još 2 evra. Hvala ti na donaciji od 5 evra i od 2 evra. Či samo da grmi. Ali vidi, na Somato Duro, ali samo za 1 na 1. Onda, kako sam suptilan. Onda,
drugi parfem, to je treći parfem, Intoxicated, isto za iste namene, znači isto, ja ti sad navodim 10 od 10 parfeme. Pardon ljudi, ali prošla me već alergija. Pogledaj samo note ovog parfema, gde? Pogledaj samo note ovog parfema, ne moram ništa više da ti pričam. Killian Intoxicated definitivno ulazi u tu ekipu, samo da vidimo šta još ovde može da ispadne. Ja. Samo što... Ajde ovako. Vi recite takođe šta mislite, ali... Pita Peca, parfem sa notom kokosa. Jean-Paul Gaultier Le Beau. Tako se zove. Le Beau. B-A-U. Čita se Le Beau. Ajde ovako. Ovo ti treba. U toj ekipi. Inače, dizajnerski parfem, ali se uklapa u tu ekipu. Evo ga. Za Dig & Voltaire, iako dizajnerski, nabavi ga, poslušaj brata. Ili ga probaj prvo, nebitno, nemoj da ga nabavljaš, ali probaj ga prvo. Ja, Marijane. I posljednji parfem za Marijana. Gle sad ovo, gle. Samo u Vlasotincu, brate. Aj, tamo da iskoristim da dunem nos. Hoćemo li, brate? 11 puta lupi, da ne mislite da lupa za uvek. Okej. Okay. Aplauz za sat. Okej. Okay. Sad smo rekli, još jedan parfem za Marijana. Da. A brate, malo ćeš se pomučiti da nađeš ovaj parfem, malo ćeš se pomučiti da ga platiš. Ali ovaj ti najviše preporučujem i to je to. Ja, vidi, vidi, sad su im sklonili imena i sad su dobili kao brojeve. Pure Distance number 5. Brate, ovo se zove Pure Distance Black. Ovo je, da ne ulazim mnogo sada u to šta je, ovo je jedan od najmuževnijih parfema koji imam u kolekciji. Ni jednu osobu koja ga je probala, mušku, žensku, nije ostavio ravnodušnu tačka. Hvala još jednom na donaciji od 5 evra. I sada imamo još jednu donaciju od Alana Turinga koji je donirao 250 dinara, hvala ti brate, i on je rekao donacija za net. Ljudi, znači iako sam došao u Losotince, imam da ispuštujem za live bez obzira na to što je problem, ali hvala svakako. Hvala svakako za donaciju, brate moj. Imamo još jednu donaciju, to je bio Marijan, hvala još jednom za donaciju. E, samo ovako. Ajde da vidimo ovako. Sad odgovora na vaše pitanje, ljudi, pucajte šta vas zanima. Flavia Coral ili Utvor Greatness Kamra za zimu? Na šta bi ja uzao za zimu? Iskreno, evo da sam na tvom mestu. Znači, pošto imam sve ove parfeme, ne znam koliko je na parfemaniji, samo da imam. Ne Initial, mislim da je ovde. E, evo ga. Ovo bi, brate. Znači, to je taj kao Wood for Greatness klon, malo zaobljeni i iskreno ti kažem, možda ga nosiš svaki dan, a taj gas je i za zimu. Koliko košta? 47 evra. Bomba. Kakav je Afna 9pm? Pita Haris, Hari 00. Isti kao Jean-Paul Gaultier, Ultramal. Ultramal, sam imao, gde je taj parfum? Dokud sam u pretrazi, 9pm, evo ga. Parfum miriše kao Jean-Paul Gaultier Ultramal, a šta je Ultramal? Kruška, cimet i vanila. Kod ovog parfema kruška je u pozadini, a u ovom parfemu imaš prvo cimet, pa vanilu, pa onda krušku. To je to. Jako sladak, klaberski, jak i dopadljiv, i ribe ga vole. Ako ti je to tema, koju god sam pitao, dopade se, jer malo je puderast i malo vuče na slični miris žemskoj šminki. Tako da, zbog toga ćeš dobiti komplimente riba.
Čevu 88 pita, pozdrav Viktore, koji je najbolji Mancera parfum za zavođenje i po trajnosti? I, brate, može biti samo jedan. Mislim, da li je to iznenađenje bilo ikome? Mancera Reto Bako za 106 evra. 3 dana miriše, još su izbacili intense varijantu, tako da čuje se. Luka Kurović, stigli ga, brate. Respekt, Luka Kurović je došao sa lajva Nikole Đurička. Ako sam ja smešniji od Nikole Đurička, brate, sa onim kijenjem i ovim lupanjem sata u vlasnicu, definitivno jesam, respekt. Hvala što je došao, Luka. E, samo ovako, znači, to je to. E sad, imamo još jednu donaciju, a to jeste Mari, Dario, pardon, Dario Mecanović. Samo sekund da kažem još jednu stvar za lajvove, za lajkove. Znači, sad smo na 37 lajkova. Na 100 lajkova idemo story time o parfemu iz naslova klipa. Da je nešto opasno sa jakim mirisom kafe. Luka Bre. Mancera Oud Coffee. Vraćam se na donaciju samo da pomognem na brzinu burazeru. Oud Co... Ne, Oud Cafe se valjda zove. E. Aleksandrija ili Interlude Man obični za zimu. Aleksandrija uvek. Mancera Oud Cafe parfem sa kafom. Izuzetno jaka. E sad, da se vratimo na donaciju. Dučesa na muškom ili što do 300 evra. Dario Mecanović, hvala ti brate na donaciju od 2 evra. Ajde ovako. Kucamo parfem, d, u, na znači sajt fragrantica.com, duce, sa. Ja, ljudi, ja moram da vam kažem jednu stvar, pre nego što pređemo na ovaj parfem. Izvini, Dario, doći ćemo do tog parfema. Samo moram da podelim sa vama oduševljenje. Danas sam prvi put u životu probao ovaj Armafov parfem. Gde je? Brendovi. Evo ga, Armaf. I topla preporuka, vidi. Čak kao muško bih nosio ovo. Toliko je dobro i kupit ću ga. Sljedeća moja kupovina, najverovatnije, sa parfemanije jeste Armaf Club Duny Imperial. Vidite ovdje, ne možete da vidite, piše inspiracija parfema jeste Parfums de Marly Deline Exclusive. Samo da vam pokažem, ne mogu da vam pokažem sad taj parfem, zato što mi već otvoren parfem za koje je Bata pitao, ali nebitno. To toliko dobro miriše. Gurmanski, slatko, začinjeno, pa tek onda malo cveće. Znači, ne mogu u startu cveće da mislim sad kao da ženski. Izvinjavam se, moram opet da unem nos. Znači, sladak, gurmanski, začinjeni parfem i tek malo cveće u pozadini. Za ribe bomba. Ja. Znači, ako... Nešto mi nije jasno. Moram da uvučem kaj u smet. Znači, ako... Muškarci mogu da nose Dior Homme Intense. I mogu da nose Ultramal. A onda će neko da mi kaže da je ovaj parfem ženski. E, brate. Znači, ne zanima me. Kupit ću ovaj parfem, iako je inspirisan ženskim parfemom, razbija, mnogo mi se dopada i sigurno ga kupujem. Oduševljen sam koliko dobro miriše i podsjeća me na jedan jako, jako, jako redak parfem koji sam probao, ali o tome drugom prilikom. U svakom slučaju, i taj parfem je inače mnogo skup i jako redak. Ovo miriše maltene isto, a kao ženski. Brate, boli me ovo, uzimam ga sigurno. Elem, da se vratimo na pitanje od Darija Mecanovića. Dučesa na muškom ili šta do 300 evra da kupim. Vidi ovako, ne znam prvo šta imaš, ali Dučesa Gritti. Znao sam ono o kom parfemu se radi jer sam snimao video o Gritti parfemima. Samo se podsjetim, pošto je ovo, znam, inspirisan. Aha, ovaj parfem je inspirisan, tako možete vidjeti na fragrantici, vidite ovdje što piše This perfume reminds me of. I sad vidite čime je inspirisan. Čime je inspirisan, brate, Lost Cherry. Znači, da li da uzmeš to kao muško? Brate, vidi ovako. Ako ćeš, hoćeš kao muškarac da mirišeš na Lost Cherry, onda uzimaš ovo. Za mnogo manje love. E, Cherry Last. Znači, ako to hoćeš, uzimaš Cherry Last. Ako nećeš,
i pitaš me za nešto drugo do 300 evra, ja ti preporučujem to možda najbolji parfem za tu lovu. Ne, evo se. Vidi kako sam ukucao, debil. Aleksandrija 2. Najbolji i najbolji najskuplji parfem. Zato što skup je, ali vredi love. Jedan od rijetkih koji vredi. Moja teorija je, i sad za sve vas koji tražite opasan parfem. Aj bre, kakve su ovo reklame? Ove reklame nemam gajbi kad lajvujem, samo ovdje u Vlasotince. Kako se sklanja ovaj bata Nivea? Nebitno je. Gledaj šta mi rade se. Čekaj, samo da vidim da mogu da pomerim ovo. Nervira me. Ovo reklama, brate, Nivea nisi plaćena za reklamu. Hop, ne vredi. Ljudi, moramo da gledamo ovog bazu sa Niveom, žao mi. Opa, sklonio se, aj čao. Dobro je. Ovaj parfem je pomešan te tri stvari. Prvo, Le Male toaletna voda, ali jako kvalitetno određena. Drugi je Armani Kod toaletna voda iz 2006. ali jako kvalitetno određen i organski ud. Kada tri stvari pomešaš, dobiješ ovaj parfem. Mogu i žene da ga nose, ali brate, mirišeš, kupiš 300 evra, parfem mirišeš kao 1000 evra. Moja teorija. Lupite like, dugme, samo da imamo, znači sada smo na 52 lajka, na 100 lajkova, bre, pričamo parfemu iz naslova. Tako da eto, Dario, moja preporuka ti, sve koliko je Aleksandrija? Ale... Na parfemani je 290 evra. Eto ti, ispunio sam ti želju. Hvala ti još jednom donaciji od 2 evra. Idemo dalje. Jesi li otvorio You Are Drugged, kakvi su utisci? Stefan Tasić. Pita me za klon Intoxicate, da još nisam. Stoji mi, ali sam... Ovoj parfem ponos s sobom, novi koji sam otvorio. Ovo će biti najbolji parfem za proleće. I to mogu da ga nose i muškarci i žene. Čekaj, nema ga ovdje. Ću vam pokažem, samo na brzinu. Paris Corner. Vibrant Orange and Neroli. Nisam probao ovu inspiraciju Sun Days, tako se zove parfem. Znači ti me inspirisan. A brate, ja mogu da... Znači, mogu da špricnem 300 puta ovo. Miriše kao parfem od 200 evra. Znači, ne znam koja im je matematika za ovo, ali... Znači, to je parfem koji mogu da nositi cele godine. Jak, citrusan... A vidi, ovdje kaže Orange and Neroli. Ja iskreno ovdje osjećam mandarinu i grožđe. I to je tako, kao da popio bi ga. I čak sam jednoj ribi dao kompliment na parfem. I onda sam skontao da uopšte nije stavila parfem, nego da je to bio moj parfem. Ali pošto sam ga prvi put nosio, bilo mi je... Istripao sam kao da je njen. Prelep parfem. E tako. Dosta sad o ovom parfemu. Čekaj. Imali smo još jednu donaciju, samo sekund. Znači, ljudi, moram prvo donacije da napišem. Ljudi, gde su moderatori? Šta je ovo? Pogledaj, ovaj bata Young Brian spamuje. Morat će na timeout. Evo ovako. Čevu 88, 250 dinara, hvala ti brate na donaciji, kaže, kupio sam pre par dana Tobacco Vanilla Flavia. Dobro, čekaj, evo da otvorimo. Flavia, evo ga. Tobacco Vanilla, koji je klon Tobacco Vanilla. Sad hoću da kupim Ancer Red Tobacco, pa me zanima su li slični i da li ćete ti kupiti ga onda. Niđe veze. Znači, samo im je reč tobako zajedničko u nazivu, sve ostalo je totalno drugačije. Da li vredi? Da.
E tako. Ja mislim da smo sada rešili, rešili smo sve donacije i sada možemo da pređemo na vaša pitanja. Evo ako, Philip Park kaže, mišljenje o iconic Arm of Untold Lataf kamera, šta bi ti uzeo od ovih? Vidio ovako, brate. Koji je najbolji Arm of za čovjeka parfema, pozdrav iz Rede, Germany, puno te gledamo ovde. Kako se kaže nešto na nemačkom? Alo Leute, jel to znači nešto? Guten Tag, to ne vredi jer je veče. Pozdrav za Nemačku, ne znam nemački, nemojte skrivati da ja sam učio franse. Elem, umjetnik, može li reverend za zimu? Može. Samo i zimi i može da se nosi. Elem, šta smo imali već kao pitanje? Lobanje. Brate, sad ću da jurim poruku, nemam pojma, brate, koliko poruka ima. Samo sekund, znači, odgovorio sam Batu na donaciju. Da, pitao me, ajde ovako, ljudi. Jedno jako bitno pitanje što vas sve zanima, jer sam danas probao dva armafa koje nikad nisam. Jel možeš Paris, Corner, Vuk, Emir pravi? Šta, Bakir? Šta, da li mogu? Čekaj, samo sekund. Kako se zove, Vutir Keys, misliš? To sam naručio. I stigo mi, jer ga nisam otvorio. Ti me pitaš za ovu kao Erba Puru. Evo ga. Vutir Keys. Brate, znači nisam ga otvorio, ali Erba Pura, kapiram da miriše isto kao Erba Pura, ali opet nisam ga probao, ne mogu ti kažem. Brendovi. Da, o ovome hoću da pričam, jer će vam biti interesantno. Znači, brda ljudi me pitalo za Untold. Dobro. Brda ljudi me pitalo za Iconic i brda ljudi me pitalo za ovo Imperial. Ok, za Imperial sam pričao malo pre. Ajde malo pričamo o ovom parfemu. Pardon. Da li je ovo parfem koji možda zameni Bleu de Chanel? Ali vidi, isto kao i Armaf. U praktičnoj nameni, da, ako hoćeš svaki dan da rokaš parfem za posao, da, zamenit će Bleu de Chanel. Ali ako si parfemski zaluzenik i hoćeš da roveš u note, neće biti to to. Mislim, drugačije, kao i Armaf. Armaf nije Aventus, ali Armaf došao do toga da je on čak i popularniji od Aventusa. Isto mislim i za ovo. Da li je jak? Jak je. Da li miriše na Bleu de Chanel? Da, ali recimo, nota citrusa u ovom parfemu je totalno drugačija nego što je u Bleu de Chanelu. Jer u Bleu de Chanelu, brate, je bukvalno kao grape da si otvorio ovako i da si ga pomirisao. A ovo je neki puderasti citrus koji je posjećan na recimo Afnan Turahi Brown. Ne Turahi Brown, Afnan Turahi Blue. Tako da, koji bi preporučio za ovo što me pitao Bata, sve ove parfeme? Koji je najbolje uzeti sad Armaf EDP ili Parfum EDP za zimu Parfum? Jo, moram da vam kažem nešto, ljudi. Ja sam izvinjao se što skačem sa teme na temu, ali misli same teku. Vezano za ovaj parfem. Jedan bata kome sam uručivao nagradu sa giveaway-a u mojoj parfemskoj grupi, a sve vas pozivam da uđete u parfemsku grupu, da časkamo tamo, parfemska zajednica EAUD Viktor. Uskoro menjamo ime grupe, što će biti interesantno. Nebitno. Bata je stavio ovaj parfem i sad ja treba, došao sam kolima, parfemobilom, da mu uručim giveaway nagradu koju je čekao dve nedelje pošto ja nisam stigao ranije, ne bih. Ja zagrlim burazera, pošto se očigledno poznajemo, ali ja nisam znao u tom trenutku, znaš, kao desi, brate, zagrlimo se, ja pomirišem. Brate. Kažem, stavio si Aventus, ali mrtav ozbiljan, ja znam razliku između Armafa i Aventusa. Brat je rekao, ne, brate, stavio sam Armaf Pure Parfum. Mene je zezno. I to, ako je tu Aleksandar Sretković, brata kome sam došao to da uručim uživo nagradu, neka potvrdi, znači da ne bude da lažem. Ja mogu da vam pokažem sliku. Izvinjam se što kijam, ali opet imam alergiju, da se ne izvinjam svaki put. Razumite me. Evo ga.
Znači, ovaj kad sam uručivao nagradu, ovaj bata me je zeznuo i s ovim parfemom mirisao isto kao Creed Aventus. Isto. I ja sam mu rekao, stavio si ipak Creed, nisi stavio Arafon, kaže, pure parfum. Rekao, ajde, dođe ovo. Odličan parfem. Da se vratimo mi na pitanje. Ogljen zvani Ogljen, Dior Homme Parfum sa 21 godinom. Vidi, ja ne volim da stavim nikome ograničenje, brate, ako imaš 20 godina, punu vozačku dozvolu, kupi auto od 1000 konja, što se mene tiče, ako hoćeš imaš para. Da li je pametno Dior Homme Parfum? Ako se tebi dopada, uzmi ga, brate. Ali ja mislim da ti se neće dopasti. Ja lično imam problem da dođem do toga da ga zgotivim i dalje, sa svim mojim iskustvom. Šta kaže Dario Mecanović? I dođe ova moja mentol, pa ti s ovim špricaš auto. Parfum kojim sam išpricao auto je bio Flavio Coral, Erba Pura Huge L. Neki ribe ne vole Erba Puru, respekt za njih. Zuri 8 Nezeri, interesuje me gdje mogu naručiti parfeme online da dostavljaju u Bosnu. Nemam pojma, brate, nisam nikad kupao u Bosni. Prvo, kako si, brate? Kao što vidiš, borim se sa alergijom lobanja, hvala na pitanju. Drugo, upravo sam probao Montale Arabija Stonka u Jasminu i razočarao sam se. Tako za parfemom sa ludačkim Sijaž, tako reći, Most Wanted Parfum ili Mansera Oud. Sljedeći, aha, Most Wanted Parfum, Mansera Oud. Ne bi ni jedno ni drugo, ali Niko Sculpture Parfum ili Dolce & Gabbana Intenso za fax? Sculpture Parfum bih ja uzeo pre. Šta je pitao bata? Da, znači jak parfum dizuva do 100 evra, to je tema. Ajde ovako da gledamo šta imamo ovde. Na šta bih ti ja preporučio? Na šta probaj? Kao Mansera Red Tobacco, ali sa mlekom, jako interesantan, Costume National 21, za 71 euro, razbija. Daj neku kafu. Dao sam ti, brate, ne pratiš live, baš sam ti to govorio. Pa što si rekao za ikonik, recimo jedan Toli ili Latafa kamera, koji bi uzeo ta tri? Iconic. Philip Park. Iconic. Dve poruke su Story Time, pročitaj ove. Samo vidimo. Hvala ti, brate, donaciju od 2 evra. Ja bih išla peške, ali taj auto ušto ne bih. Da, Erba Pura, kako se to zove? Cock Blocker. Ali samo za neki. Samo imamo gde je Dario. E, Story Time, evo ga. A dobar je, pazi, dobar je Dario, biznismen, pazi, biznismen. Donira jednu poruku i kaže, pročitaj dve poruke. A ja pročitam tri poruke. Biznismen, brate, respekt, uradi. Učinit ću ovo zato što si odljen biznismen. Šta kaže ovako? Story time, izađem u grad sa društvom i namirišem si auto prije polaska. Tokom noći za stol došla neka ženska i dobije kompliment na Erba Puru i poče hvaliti kako je parfum platila 200 evra. Ali to je to, to je ono, koji auto voziš, pa ne znam, platio sam ga 30.000. Ne znam, već ti sve rekla što treba da čuješ. Druga poruka, ovaj sam pročitao što si naprskao Erba Puru u kola pa si je izbacio, to jest, ona se izbacila. Izvinjam se što šmrkćem, jedva sam živ, ljudi. To je to, to su dva story time, ali tako. Hvala ti jednu donaciju od 2 evra. Opet, sve donacije moram pročitam. Samo da imamo, smo došli do 100 lajkova. 67. Lupite svi, idemo na 80 lajkova sada. Svi lupite like dugme. Znači, sad smo 67, idemo na 80 lajkova. I onda na 100 i onda vam otkrivam parfem. Marko Stivić, koliko je bio zapušen nos devojci koja ti je pohvalila Gentleman Boise
Da li kao tebi i sada? Da, brate. Ne, vidi, sad mi se malo otpušio, stavio sam Olint. Ali, i reče ta devojka iz Vlasotinca. Da je pozovem sada dođe u live. Pite Boga gde je. Filip Jurgic. Ćao, brate Viktore, prošle smo pominjali tamljene, moram samo da dodam da je od jeftinih Latafa Maid Al Suntan parfem grmi. Neka buba mi leti ovde ispred ekrana, ja rekao, nešto mi skače po ekranu, kad ono buba. Pozdrav za bubu. šta kaže, grmi, da li si možda probao, čuo sam da je Montale Full Incense top. Montale Full Incense, nemoj da kupuješ, nemoj niko da kupuje taj parfem. Ljudi, ja sam kupio taj parfem, samo da vam pokažem. Ne znam da li ga ima na parfemani, evo ga na fragrantici. Montale Full Incense. Ljudi, ja sam bacio pare da vi ne morate, znate? Poštujte malo moju žrtvu. Izuzetno puno obožavam parfeme sa tamjanom, to već svi znate. Full incense i kao Clos Navignona od Comme des Garcons, pa brate, ovaj parfem bi trebalo da bude mokri san svih ljubitelja tamjana. Zašto sam ga prodao odmah? Zato što prokleto miriše na koktu. Da li si hteo da kupiš parfem koji miriše na koktu? Ili si teo parfem sa tamjenom? Ako si teo koktu, okej, bravo, evo ljudi, ko vole koktu, neka kupi ovaj parfem. Ko hoće parfem sa tamjenom, neka preskače. Milan Đurđević, pozdrav Viktore, brate, aj kad si već od Armafa, može nam malo o Urban Eliksiru. Može, brate, Urban Eliksir, gde je? Brendovi. Evo ga. 55 evra. Parfem koji miriše kao Dior Sauvage. Inače, samo da dodam i to. Počeo sam da treniram kickbox. I to je sad meni hype. U hype-u sam na maks. Pred jedan trening ja sam stavio Armaf Club Duny Urban Man. Šta je ovo? Ovde kaže inspiracija Creed Aventus i Dior Sauvage. Ne. Ovo je Dior Sauvage EDP na steroidima. Ne možeš da ga skineš koliko je jak. To je to. Prosto i jednostavno. Mene Red Tobacco, Luka Bre, mene Red Tobacco neko podsjeća onako ljutkast kao da mirišem konjsku mast, onu zelenu. Brate. Ne. Armani Code Profumo, dobar za zimu. Samo za zimu. I to samo za minus temperature. Dobri parfemi za školu do 90 evra, pita Jovan Stanković. Ajde ovako. Idemo parfemi. Muški. Cena, filter do 100 evra, da te ne bije maler. Za školu. Vidi, može i Celestial, ali pošto je mnogo jak, maksimum dva spreja. Flavia Lampression. Možda predložiš Viktore parfem za dečki i devojku da idu jedno s drugom ogljen. Odlično pitanje, odgovorit ću samo da pomognem bati za školu. Trilium, obavezno, za školu. Da ne ulazim sad u razloge zašto. Kuro. Da ne tre live. 100 godina. Bože. Izvinjava se. Može i Armav Club Duny Iconic, pošto miriš na Blue de Chanel. I Dylan Blue, ispoštovao sam te. Znači, vredi uzimati Urban Elixir, hvala ti, brate, živ bio. Ne da vredi uzimati, nego ako hoćeš Beast Mode, da se ne drenem sa dedom i spavam. Beast Mode, Dior Sauvage, to ti je taj parfum. Da li je Iconic dobar za rođendanski poklon za žensku osobu 27 godina? Brate, Admir Art, Iconic je klon Blue de Chanela muškog parfema. Nemoj to da poklanjaš ribi. Ljubite, brate.
Lobanja, 250 dinara, hvala ti brate na donaciji. Kaže, gost sam na svadbu. Neki jakim sijaž što će ispuniti salu do 140 evra kačio sam u grupi Al Džabe, treba mi stručnjačko mišljenje. E vidiš, tako se to radi. Hoćeš da uzmeš i da investiraš u dobru odluku. Bata je uzeo 250 dinara, bakšiš čovjeku parfemu i sad će čovjek parfem da uzme i da mu odgovori na pitanje sa znanjem lika koji ima preko 400 parfema sad. Samo gomilam, brate. Šta je tema? Jak sijaž do 140 evra. Da bi brat izdominirao, idemo od cena, ajde stavimo do 150. E, ako imaš 140, imaš i 150. A da ne bude sad parfem od 141 evro odličan, ali nemaš, ne upada u filter. Ceni skuplji prvo. Šta ti ja preporučujem da uzmeš? Ovo pod obavezno. Serge of Modern Words. Kremasta ruža koja puni prostor. Brate, Maki, nemoj, ljudi, nemojte da spamujete, sad moram ja da vas umjesto moderatora. Nemojte da me tagujete ovako i da spamujete, svima ću da odgovorim. Ti govori. Istina. Svima ću da odgovorim. Untold. Može, Untold Admire može, Iconic ne. Untold može. Pa Franz de Marley Herod za jesen, juče sam nosio Herod, da može. Samo sekundu. Šta sam teo da kažem? Da, kremasta ruža, nema mnogo uda, puni celu prostoriju, jedan od najjačih sijaževa koji ćeš imati u svom životu jeste Serge of Modern Words, ali 149 evra. Spirito Fiorentino, ne. Dalje. Dalje. Moram par preporuka da mu dam, ljudi. Pozdrav, brate, kad će video za klon Intoxicated i kako se pokazao klon Megamarea? Klon Megamarea, znači, ako Megamare traje 24 sata, ovaj traje 12 sati i dalje ludački jak i isto miriše. Malo je za nijansu još svežiji i dopadljiviji, što je dobro. Ne gušite, nema onu plin notu da te guši, tako da je toplo preporuka. Kako se čini parfem Hermes? Brate, Hermes je brend, nije parfem. Daj mi nešto konkretno, pitaj. Ako misliš da Tere d'Hermes, obožavam. Sauvage Elixir preporučujem za svadbu. Onda. Za svadbu biramo, ljudi, parfeme. Evo sad ja scrollujem, pošto mi ovdje ekran nije mi gore kao kod mene gajbi. Ovo nemoj, molim te, Kirke. Znači, ne. Tražim od Ajmala jedan parfem. Jak sijaž. Arabian Stonka ima jak sijaž, ali to smo rekli da se ne dopada. Strong Radio Oud nisam probao, ali mi zvuči kao nešto bi bilo interesantno. Red Tobacco bi ispunio ulogu koju si naveo. Ovo je otrovno jako. Paco Rabanne Phantom Parfum. Ovo će bat, evo ovako. Opa, ne, što sam kliknuo. Znači, za ovakvo obraćanje u chatu ide ban. Sad, još jedan parfem da odgovorimo za bat, ali samo da ga nađem. Nervira me što ne mogu. Evo ga, ovo sam teo. Ovo će razoriti na svadbi, a nikoga nema. Miriše na drvo. Evo ovako. Čeka se Pure Distance, brat moj, hvala ti. Hvala što pratiš i što gledaš. Pozdrav iz selo, brate, pogledaj kakvu zaštitu od promaje imam. Da ne duva prozor. To je to. Samo da vidim ko je to beše bio donirao, samo sekund. Lobanja, hvala ti Lobanja na 250 dinara. Idemo dalje.
Jel to to? Treba mi miris popun poput Bleu de Chanel EDP All Day All Occasions. Evo ovako. Poput tog parfema. Prvo, traži ovaj. Ne znam da ga ima ovde, evo ga, nema ga i dalje. Afran Turathi Blue. Turathi Blue se zove. Viš, Turathi Blue. Sad ne vidi se na ekranu, pošto se mučim sa tabletom, ljudi, nemojte se ljudi. Ovaj, ovo, bukvalno kao to, samo još bolje, što si me pitao. Onda, šta je još slično? Šta je s donacijama, ljudi, hvala vam puno, jel ovo sve donacije što imam loš net. Lupite like dugme, idemo na 100 lajkova i onda kreće story time. Ovaj, ajde ovako, pretraga, šta je, šta sam htio? Flavija. E, ovaj. Dobroveče, Čika Viktore, dobroveče, Luka, dobrodošao na live. Ovaj parfem isto je kao Bleu de Chanel EDP, samo još bolji. Da li preporučuješ Cherry Last kao poklon? Da. Topla srca preporučujem. Šta te još zanima kao Bleu de Chanel EDP? Ovo. Mada bih ja išao već na ovo. Mateja Nikolić. Evo ovako. Prava je slučajnost da pročitaš pitanje, jer toliko mrcvariš sa traženjem jednog pitanja da je suludo pisati i trudi se da sve pitanja se uludo piše. Vidi ovako. Znači ja moram da odgovorim ovo zeleno i plavo ovde. Ja moram da odgovorim na te donacije. Ako to ne uradim, onda od YouTube-a dobijam ban. Ako želiš da budeš siguran da odgovori na tvoje pitanje, onda je to način sa donacijom, jer ako to ne uradim, dobijam ban. Ovako izlačim random. Brate, to možeš da kažeš i za loto, za tombolu. Sva lova koju sam dao na loto je za džabe, brate, ali kad osvojiš, onda je do jaja osjećaj da izvineš na izrazu. Znači, kao Bleu de Chanel, ja bi ovo uzeo, Y Le Parfum. Šta misliš o Elie Sapir-Whorf na ovoj EDP? Najlepši gurmanski parfem koji možeš da kupiš za te pare, predraže. I to je to, odgovorio ste na pitanje, šta bi još mogu da preporučim kao Bleu de Chanel EDP? Evo ovako. Evo ovako. I ovo. Jel može Afna 9pm za školu? Ne može. Turathi Blue sam već imao, nije mi Lego mučinu izazvao od Bleu de Chanel dosta u peglani. Jeste. Probaj ovo, brate. Bleu de Chanel, bože, Armaf, Club du Nid Intense. Ne, Club du Nid Iconic. Probaj to. Probaj Y Le Parfum ili Y EDP. Mislim da će ti se ovo dopasti, ovo je baš onako upeglan parfum i dobro. Ništa tih harapa nije bolje, odlično, ok, samo nema ti para. Aha. Ok. Malo snobovska prozika, ali nije strašno. Izdržat ćemo. Elem, šta smo teli? Da, nastavljamo sa donacijama. Hvala ti, brate, na donaciju 2 bama. Bam, bam. Meda 003, 5 bama. Da li je parfem iz vas onaj parfumerija u BiH fake, ako neko zna? I može li preporuka parfema za zimu? Brate, nisam kupovao tamo, tako da ne mogu da ti kažem i da ti tvrdim. I to je to. Šta sam teo? Dario Mecanović, 6 evra. Hvala ti, brate, na donaciji. Ovo je najveća donacija večeras. Imam Aleksandriju, Enigmu, Leighton, Satin Mood, Epic Woman, Tardon, Naxos, Interlude, Iris, od skupljih. Do 300 evra, za 100 litra, par 10-10 preporuka, Slatko Beast Mode. Ok, ovo je već izazov. Ja moram sad na telefonu da izučem kolekciju za preporuke. Evo ovako. Prva preporuka koju moraš probati, Dario, samo da mi malo otvori sporije net.
zapisuju sa ovog ekrana. Izvini što moram ovako, ali African Leather Memo. Jedan. Drugi. Maskravažer, mislim Maskravažur, ali piše se Ravageur, Frederik Mal. Ja, ubiće me ova alergija, ljudi. Ja, baš mi je krivo. Baš i neprofesionalno, ja moram. Ili ovako, ili nikako. Svaki put kad dođem u Vlasotince, dobijem alergiju. Slatke, unikatne preporuke. Samo da mi otvori. Ivory Root, Serđov, plavi. Naravno, Noir de Noir, ne, ovo je Beau du Jour. Noir de Noir od Tom Forda, ajde da ti sad to ne pokazujem, to znaš, znate i svi vi. Slatko, gurmansko, jako i skupo. Ovo ti fali. Danger, samo imam, koliko košta Danger? Mislim da nešto, mislim ono, za tipa da je oko 200 evra. Evo ga. 216 evra. Ovo ti treba u životu. Čekaj, bre, gde mi je miš? Aha, meni je miš ovam, okej. Okay. To je to, hvala ti još jednu donaciju od 6 evra. Idemo na sledeću donaciju od lobanje od 100 dinara. Hvala ti, brate. Kaže, hatkorina trajnost, ne znam zašto mi se tonka nije svidao. Koji tonka? Arabijans tonka? Aha. Brate, zašto je baš presladak, realno. Hatkora, znači ja već sam izgrebao nos ovim duvanjem. Nosa. Vidite ovako, ovo je toliko jak i toliko trajan parfem da ja kad sam ga jednom stavio, to sam pričao story time ranije, live ponovit ću. Bio sam u prostoriji za sastanke gde sam snimao klipove, a pre toga sam ga naneo pre 4 sata, snimao klipove, izašao iz prostorije nakon snimanja klipa koje je trajalo oko sat i po, znači to je već 5 sati, ljudi su posle mene ušli da drže sastanak u toj sobi gde sam ja snimao klip, i pitali su koji je to parfem, šta to miriše u sobi. I on je rekao, kao, ne znam, imate klip gde, mislim, to je bio story, gde Jelena offline komentariše moj parfem iz druge sobe, a još se nismo ni videli ovaj taj dan, to je bio hatkora wood, znači razbija. Hvala što je donaciju od 100 dinara. Idemo ovako. Harris, Hot Harris, 5 evra donacije, hvala ti, brate moj, pozdrav, brate. Jel ti se desilo nekada neki parfem podsjeti na neku osobu iz prošlosti koja ti je baš ono značila? A tome služi parfem. Ti kada provodiš vreme sa nekom osobom i konkretno, ne znam, ili ti pohvali parfem ili... Meni, recimo, znaš kako, meni, kada je ženska osoba u pitanju, naravno, kada pohvali parfem, negde asociram taj prvi jaki intenzivni komentar sa tom osobom. I onda kad pomirišem taj parfem, da, setim se i toga. Ne znam, nemam komentar, brate, kada te neki parfem veže za neku lokaciju ili osobu, ti više nikada taj parfem ne možeš ne možeš da zaboraviš. Da ne ulazim više u detalje, ali da. Da li ti se desi neki parfem posjeti neku osobu iz prošlosti koja ti je baš puno značila? Da. Pomiriseš parfem i ono. U trenutku... Znaš šta je fora? Da vam objasnim ja. Vidi ovako.
Wow, šta je donacija? Ljudi, nikad više donacija, šta je ovo? What the fuck, hvala puno svima, sad ću svima da odgovorim donacije. Samo da kažem Hot Harrisu, vidi ovako. Znači, kada kreneš da lučiš neke hormone sreće, kad si sa dragom osobom, kad si na nekoj lokaciji i tako dalje, tvoje emotivno stanje je na gore. I ti sve stimuluse u tom trenutku upijaš mnogo intenzivnije nego što jesu. Parfem direktno ide u mozak i njega najviše pamtiš. Kada uzmeš i tako pomirišeš parfem u tom trenutku, ti si vezao sve što si u tom trenutku osjećao sa tim parfemom. I zato je to jako moćna stvar. I zato većina riba mrzi likove koji mirišu na Dior Sauvage, zato što je neki batak koji je mirisao na Dior Sauvage polomio srce. I zato ja ne preporučujem, nemojte da uzimate Dior Sauvage, zato što miriše na njenog bivšeg. Ili Invictus. Mada neke ribe su, ono, mazohisti, pa kao, da, miriše na mog bivšeg koji me, ono, razočarao u život, ali dalje volim Invictus, je kao, brate, nema tebi spasa. Hvala ti još jednom, brate, na donaciji od 5 evra i zanimljivo pitanje. Ogljen zvani ogljen. 100 dinara. Parfem za budale. Šta to znači parfem za budale? Moraš da mi pojasniš, ogljene, da bi ti odgovorio. Ogljen zvani ogljen. Kako parfem za budale? Pitanje. Koji parfem bi budala trebalo da nosim? Brate, to je tako basic pitanje. Kao pitanje za normalnu osobu, pitanje za budalu. Parfem za budalu, parfem za normalnu osobu. Otkud znam? Evo da vidim da li mi nešto pa... Znaš ko je parfem za budale? E, odlično pitanje, sad sam se setio. Znate, sve mogu da vam nađem. I parfem za budale. E, ali nemoj se neko uvredi, alo. Pitao me bata. Nemoj se neko uvredi. Mega mare. Ovaj parfem jače zadavi nego sadomazo riba na seansi. Znači, ne može ona riba u onim lateksima i lancima da te udavi koliko ovaj parfem može. Ali vidi, čak i kad odeš na tu seansu kod sadomazo ribe, ona će da te davi koliko imaš love. Sat vremena. Dva sata. Ovo, Megamare, ima da te davi 24 sata, 48 sati. Tako da, ja bih rekao da ako hoćeš da te toliko parfem davila te sad omazo riba, pa znaš, brate, čovjek parfem sve govori iz iskustva, kad sam ja slagao. Znači... Ali da, Mega Mare razbija parfem za budale. Hvala ti još jednom i ogljen zvani ogljen je još jednom donirao 100 dinara. Hvala ti, brate. Može za budale se krišen zvanje fig? Da. Može. To je to. Hvala ti još jednom na dve donacije od 100 dinara. Ja ću bukvalno, znači, ja sam najbogatiji čovjek nakon ovog live-a. Hvala vam na ovim donacijama i na komentarima. Ali moram prvo da odgovorim na donacije, to znate. Lobanja 100 dinara pita. Ombre Nomad, a možda Interlude ili Hardcore? Kao prvo mesto, jer to stvarno miriše, ja sam pričao ljudima još pre nego što je on postao popularan. Imaju mnogo, mnogo para. Znači, zamisli, brate, debelog Rusa, ovolikog, brate. Kao znači, zamisli tri čoveka parfem ovako da se zagrle. Jedan Rus. Ovako podbradak, ovaka, vrati, ko žaba, ovako. Kosa vezana u rep kao Steven Seagal i crveno odelo.
ide ovako. I neka riba pored njega, pa, znaš, ono, Bog kad je pravio ribu kao ideal, on je bio u fazonu, to brate, takva riba ide s njim, ja mislim da je išao čak dve ribe s njim i kao sa nekim fasciklama. Sad vidi, ne možeš da ne vidiš takvu situaciju kad tako neko prolazi. I ja vidim kako oni prolaze i rekao, brate, ja moram da prođem pored da osetim na šta miriš ovaj bata. Taj bata je mirisao na nešto tipa ombre nomad. I da, imao neke naočare, ono, kao polu za sunce, polu ne. Tako da, da. Ombre nomad, prvo mesto kao preporuka. Znači, tri puta jeftini, a jednako je jak. I, a može Interlude kao treće mesto preporuka. A može Interlude je već odrađena priča. Tako da, hvala ti još jednom Lobanje na 100 dinara donaciji. Nemanja Bogdanić, 100 dinara donacija. Kada se nosi Histoire de Parfum 1826, koji outfit i koje prilike? Kucamo. 1826. 1826 na fragrantici. O, ženski parfem, brate. Mislim, bar ovde piše, viš, for women. E, inače, samo moram da vam kažem jednu stvar. Pritom, hvala svima, pogotovo na donacijama. Nisam očekivao, stvarno nisam očekivao toliko donacija. Toliko sam kijao na početku live-a, toliko mi nije bilo dobro, toliko sam sad ogrebao odnos od toga, toliko smo imali problema sa live-om na sebi u fazonu, brate, da li ugasiti ili ne. Ali... Hvala vam, ko istraje, on uvek uspe na kraju. Čak i ako pogledao, ovo je sve za vas, mislim, ne za vas, u smislu da ću da dam vama, nego zbog vas. Izduo sam nos 50 puta. Evo ovako. Histoire de Parfum for Women, znači ženski parfum je u pitanju. Samo da se podsjetim. Nota. Dobro. Samo da se podsjetim i sličnosti sa parfemima. Ljudi kažu da miriše kao Armani Attitude. Za ovaj parfum je dosta ljudi pita šta miriše slično. Kako treba da budeš obučen za ovaj parfum? Vidi. Neću da ti kažem crna košulja, jer nije. Evo, ali vidim, možda ću da budem baš previše konkretan, ali ići ću dotle. Znači, treba da bude neka boja koja je tamna, ali koja nije crna i koja nije, ne znam, tipa siva, nego maslinasto zelena. Da vuče na brown. Najdopadljiviji možda bilo tamno plava, znači teget. Teget košulja ili neka košulja sa dezenom, ali koji je u geografskim, geometrijskim, evo šta pričam. Sa geometrijskim oblicima, znači ne da bude sad sa cvećem i tako nego sa geometrijskim oblicima. Ja bih tako stilizovao 1826 i koje prilike isključivo 1 na 1 sastanci, odnosno viđanje. Znači, upiću, bioskop, kad vodiš ribu u streljanu, nema ništa romantičnije od toga. I to je to, znači situacija jedan na jedan, neobavezna situacija. Znači ne sad kao, sad ću nekog da impresioniram, ne. Umetnički parfem za jedan na jedan. To je moj final. Bude tamnije, ali da ne bude crno. Još jednom hvala, kraj meseca ću testirati Danger i druge. Dario, hvala ti još jednom na 2 evra i obavezno testiraj i obavezno mi javi, pogotovo Danger, ja sam 100% sigurno da ćeš se oduševiti. 100%. Hot Harris 5 evra. Hot Harris 5 evra. Hvala ti brate na donaciji. Kaže: ubo sam gdje ne treba. Sorry, ali to mi se desilo neki dan, pa sam bukvalno ostao bez teksta, bukvalno sam morao da izađem iz parfumerije. Brate, svi smo bili. A nije, znaš, neko ima sliku i po slici pamti određeni događaj, osobu, lokaciju i tako dalje. Ja volim po parfemu da pamtim. I to je nešto što nikad nećeš moći da zaboraviš. I automatski preživiš sve što si
živeo što si, kad si imao ovaj, to iskustvo i šta ti ja znam. Tako da, hvala ti šednu donaciju od 5 evra. Ogljen zvali, Ogljen je donirao još 100 dinara, hvala ti. Samo da vidimo. Jo, meni se ugasio live, ljudi, izvinjavam se stvarno, ali ne znam. Jo, čekaj samo sekund. Darko M je donirao. Baguje i dalje. Ljudi. Ne znam da li ovako znači nešto da približim tamo ekran, ali izvinjavam se svima što baguje. Ja se maksimalno trudim, kao da ne baguje, toliko dajem sve od sebe. Ali možeš da kažeš kakav je aroma sijaž? Citrusan, jak, osvežavajuć i ubija sa komplimentima. Baguje životom. Hvala svima što se tu, iako baguje životom. Darko M je donirao 6 evra za maramice. Hvala, brate. Evo, moje maramice za večeras. Aha, a misliš kao što sam se... Što sam ovoliko obrisao nos zbog vas da budem u live-u. Ok, ako je to, u svakom slučaju, hvala vam i za jedno i za drugo. Hvala, to jest hvala tebi, brate, na donaciji od 6 evra. Hvala vama što gledate i dalje. Jesmo mi, evo, 82 lajka. Lupite like, dugme, ljudi, i idemo na 100 lajkova pa da ispričam story time. Evo ovako. Baš baguje, a šta kažeš, CDNM, IM i Blue Jeans za školu, šta da radim i kupujem, nemam neke pare posebne, Petar. Može. Ovaj bi ti preporučio je najbolji, ali samo dva spreja. Joj, ubit ću se. Kinut ću opet, ali neću. Hvala ti Darko M za 6 evra za maramice. Samo da kažem, da odgovorim za Ogljenu, zvanom Ogljenu. Red tobako za faks i lisica. Brate, red tobako može isključivo, isključivo jedan sprej, samo jedan sprej za faks. I to na, pa da imaš potkošulju pa džemper. To bi toga, brate, a vidi, čak nisam ni cava, nego jedna riba, ja sam to pričao kao story time, je nosila erba puru na faksu, kad smo čekali red za uplatnice. 10 ljudi, pa ta riba. I kad se vraćala, kad je kupila, ja sam je pitao koji parfum, on kaže erba pura, ja to volim nositi na faks. Ne, neki plišani, tirkizni plišani, rekao, znam erba pura, razbija. Joj. Ljudi, ne popušta alergija, ali borimo se. Hvala što je jedna donacija od 100 dinara, Ogljen, zvan je Ogljen. Evo ovako, baguje maltene da je stalo. Ljudi, jako mi je krivo, borim se. Buturahi, Brown, Celestial i 9pm, šta bi preporučio za večernje izlaske? Prvo, Bogdane Prokiću, Turahi, Brown, pa 9pm, pa onda Celestial. Samo sekund, šta je s ovo s donacijama, ljudi? Pa, nikad više donacije nisam imao u životu. Hvala vam, ovo mi, znaš ono, mislim... Ja ovu lovu svakako ne mogu da podignem. Kad budem podigao, kupit ću neki parfem pa ću da vam podelim. Ali svakako, znaš kako, mislim ono, cool mi je, osjećam se kao neki fancy konobar. Evo za vas, La Viva. Parfem iz, parfem, sok iz Lazotince, preporučujem. Šalim se, elem. Bukašin Janković, 2,49 evra, donirao, hvala ti brate, kaže, top 3 kožnih i top 3 slanih parfema bez klonova. Gledaj sad ovo. Čovjek parfema. Schweinsteiger, Bigrad, Concentré. Mnogo para, malo muzike. Ajde ovako. Top 3 kožna parfema.
Ne znam da li ćeš ovo naći. Evo, pošto je jedan bata iz četa provalio moje fetiše, da počnemo sa Roja Parfums fetiš. Broj 1 kožni parfem koji možeš da kupiš, ubedljivo. Drugi kožni parfem. Your Distance Black, isto papreno skup, isto ga je pravio, ne, nije ga pravio Roja, rešim, nije. Ali je bezordan kao da jeste. Onda, to je to, i treći kožni parfem. Čekaj. Sad je ponoć, ima da lupa 12 puta, tamo da popijem malo soka. Nemojte zameriti, nemam čašu, morat ću iz tetrapaka. Znači, ovde kad zvoni sat, ko u crkvi, vrate. Bam, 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 bam. Šta sam teo da kažem? Da, ajde ovako. Znači, top ti kožna parfema i dugujem ti još jedan kožni parfem. Ali ako uspeš da nađeš ovaj parfem, bit ćeš jako srećan. Memo African Leather. Da sad ne ulazim u razradu zašto i kako, samo probaj. Pošto si me pitao baš za dosta parfema. Top 3 slana parfema. Znači sve kucamo na sajtu Fragrantica. Broj 1 slani parfem. Aqua di Sale Profumum Roma. Drugi slani parfem. Tom Ford Oud Wood. Ovo ti je bukvalno kao Vegeta slano. Jako specifičan parfem, jako zanimljiv. Blago slatkast, ali uglavnom slan. I treći slani parfem. Imaju u vidu da ih nema mnogo. Wow, vidi šta je s donacijama. Znači, moram stavim parfem kad ima ovoliko donacije. Hvala vam puno. Cipreso. A, ne. Evo ti. Ja, koliko ćeš biti srećan s ovim parfemom. Slankast, ali miriše na mnogo love. A moj ombre leder crko da bogda. Pito me za top 3. Ombre leder bi bio... Da, realno ombre leder. Pravo si. Neno je u pravu. Zapratite Nena, ljudi. Ako hoćete da učite da kuvate, pritom imate smisla za humor. A meni to treba. Niti znam da kuvam, niti imam smisla za humor. Zato pratim Nena. Da naučim. Selvržan. Evo ti. Slani parfem. Čak ti i naziv kaže da će biti slan. Ovo te namjerno sabotiraju s donacijama da ne bi stigao odgovoriš i dobiješ ban od YouTube-a. Realno, brate, a ovi ljudi što nisu donirali su izgoreli, brate. U fazonu, ne voliš nas. Volim ja sve. Elem. Ali više volim ove sa lovom. Brate, neću da dobijem ban. Hvala ti još jednom na donaciji, Vukašine, bez klonova. Eto ti, sve je bilo bez klonova. Evo ovako, sada pitanje od Milice ST za 250 dinara. Hvala ti na donaciji. Vix, po tvojoj preporuci nošen na dejtu crni Givenchy i mala crna haljina, sve je gorelo. Molim te opet preporuka za neki jak, seksi pozdrav iz Stuttgarta. Nema na čemu. Idemo. Sljedeća preporuka. Brendovi. Da gori. Vidi, ima jedan parfem koji ti moram preporučiti i mislim da želiš da ga probaš, a to je za mene definicija seksi ženskog parfema, a to jeste
Yves Saint Laurent Libre Intense. Veruj mi da želiš. Sočan, sladak. Ima čak i malo muževnih nota koje ti signaliziraju da si žena sa karakterom. To jest, signaliziraju muškarcu. Ne znam do koliko love, nisi mi rekla. Ovo je jako seksi ženski parfem, samo da ga nađem gde je. Amouage. Ovde je rasprodat na parfemaniji. Amouage Sunshine ženski. Baš je. Evo, baš je na tome da stanemo. I još jedan sladak, seksi ženski. Ovo je malo pristupačni od ovih što sam sad naveo, ali i dalje je wow. Koko vani. Topla preporuka da probaš. Tako da, to je to. Baš mi je drago što si mi javila da si zadovoljna sa konsultacijama od prošle nedelje. Tako da, pozdrav i obavezno javi udiske. Hvala ti što jedna donacija od 250 dinara. Idemo dalje sa donacijama. Samo sekund. Hot Harris je donirao 5 evra opet. Kaže, evo i od mene za Taylor Hot. Tilol Hot. Tilol Hot si mislio. Hvala ti, brate. Vidi, znaš šta mi je tužno? Ja ovde kad dođem kod dede u Vlasotince, ovde ima dosta kućne prašine. I ja tipujem da sam alergičan na to. I onda mi ovde bude teško. Čim dođem Gajbi za Beograd, banja. Kao da rukom odneseno. Tako da moram da se borim ovde do sutra, ali šta da radim, pa se vraćam za BG. Sijaž od Armafa, moje otkriće, zahvaljujući tebi, pričao sam ti već koliko mi znači na poslu. Jer ono beše bilo da se žena okretala u hodniku za to, sećam se sve. Armaf Sijaž, ljudi, ko nije probao, ne zna šta propušta. Otrovno je jak parfem. Ko nema Armaf Sijaž, ako hoće jak, citrusan, svež, unikatan parfem, Armaf Club de Nuit Sijaž za 54 evra razbija. I to je, recimo, to se mogu da preporučim Bati koji je pitao za klon Bleu de Chanela. Mislim, nije klon Bleu de Chanela, ali u tom vajbu je, real, razbija. Svima toplo preporučujem da imaju ovaj parfem, zahvalit ćete mi se isto kao i Hot Harris, brat. Kako ja lajvujem ovde? Ljudi, ja jedva živ, a lajvujem više nego kad sam živ. Ljudi, lupite like dugme, idemo na 100 lajkova da mi ispričam story time i piče. Evo ovako. Pozdrav, a možda nema greške. Da, evo, Hot Harris može potvrditi za Amouage Sunshine. Imamo još jednom, Hot Harris, hvala ti na donaciji puno. Čekaj, bre, kinuću, ubiću se. Taylor Hot. Strahinja, 100 dinara donirao. Hvala ti, brate, na prvoj donaciji na kanalu. Dobrodošao. Parfem, jaka projekcija do 150 evra, kompliment Getter. Idemo opet. Jak kompliment Getter do 150 evra. Idemo parfemi, na parfemaniji, muški. Cena do 160. Izvinjam se, ljudi. Sad mi valjda zbog ovog Olinta curi nos kao lud. Kakav je parfem Saint Laurent Myself? Pričat ćemo i o njemu. Ali prvo odgovori na donacije. Ceni skuplji prvo. Lupite like dugi video na 100 lajkova. I onda... pričam story time. Koliko je? 94. Još 6 lajkova, ljudi, i pričam story time. Opričam o parfemu iz naslova. Znači, šta bih ja uzeo? Šta je beše tema? Jak kompliment Getter sa jakom projekcijom. Noir Extreme. Jako je. Jako dopadljiv.
Broj 1 bi bio Modern Words, samo sekund. Evo, već štucam. Šta radim za vas? Sve. Čak, znači, bukvalno umire, malo me boli ovo, nastavljam u live. Samo da popiju, ljudi, moram popiju malo sok od brezga. Jak kompliment Getter takođe, do 150 evra, Tom Ford Black Orchid, Renesansa ne. Ovo, brate, završili smo, Strahinja, ćao. Dior Sauvage Elixir, 134 evra, najjači, najdopadljiviji parfem sa jakom projekcijom. Ako ima žena na lajvu, neka potvrde moj odabir za najdopadljiviji, najjači parfem do 150 evra, to je Sauvage Elixir. I dođi sledeći lajv da se zahvališ. Evo ovako, sad sam očistio sve donacije, hvala puno svima na donacijama. Viktore, može Enigma Cologne 5 spreva? Može. Može. Evo, prate 100 lajkova. Čekaj, smo dobili? Evo ga, 101 lajk. Ljudi, počinjemo story time. Samo da krenem ja. Evo ovako. Prvo, dobrodošli u Glasotince. Drugo, parfum u pitanju jeste Amouage Honor Man. Samo sekund, evo, ima još jednu donaciju, pošto je vezana za prethodno pitanje, Strahinja je opet donirao 100 evra, hvala ti, brate, kaže, isto ima dobar sijaž, ispunjava sobu eliksir. Da. Da. Ja molim ljude koji imaju svoj važan eliksir da se jave u četu i da kažu svoje utiske. Razbija koliko jak. Kako miriše Flavio Lampression i da li može cijela godina? Bojan Prokić, Bogdan. Miriše sveže, puderasto, citrusno, sa nijansom herbalnih nota. Puderasto, citrusno, sa nijansom herbalnih nota. Traje 8 sati. Ovo je bio Bruce Fire, izvinjavam se svima. Koji gledaju ovaj live na slušalicama. Umreću. Samo prestani da kijaš, kao, ajde, samo izdržat ću još jedan dan ovde, u Vlasoticu, ljudi. Umreću. Elem. Evo me nazad, dobro došli live čovjeka parfema. Čovjek koji ne može da prestane da kija. Ispunjava sobu. Ljudi, ko ima eliksir? E da, još jedan parfem, evo sad imam u komentarima, koji je otvoreno ja, koji bi ti preporučio Strahinja, jeste ovaj. Ali prvo eliksir, pa onda ovaj. Joj. Evo ti 96 evra, mada prvo eliksir, pa onda ovaj. Jednako dopadljivi, jednako jaki. Miša Antić, pari skoro trilijum mišljenja. Moj drugar fura trilijum razbija. Čekaj, čekaj, stari, stari, za malo da kinem. Sad sam se ozbiljio. Ko je Armav za zimu? Armav Club Duny Intense Man EDP. Ako nema, ako ima parfam, uzmi parfam. Elem, da, što si me pitao za Flavio Lampression. Da li može cijele godine? Može, miriše sveže, dopadljivo i unikatno. Ništa slično ne miriše, osim parfema koji kopira, to jeste ovaj Louis Vuitton. Flavio Lampression ili Scalcio Parfum?
Ja lično biram Flavija Lampres i on svežije, oštrije i budi me. Da, za Trillium sam pričao, izvinjavam se. Evo za koji je Bata pitao. Moj drugar nosi Trillium i skoro smo išli u šetnju i u kolima 7, pritom nisam izvalio da nosi Trillium, ja ga pitam, vrate, šta si stavio, a znam da nije Gucci Guilty, pošto on voli Gucci Guilty da stavi, miriše kao da je izašlo iz tuš kabine, ali bukvalno tuš kabina skupa kupka. On kaže, pa brate, ovaj, onaj Trillium što sam kupio, ja kao, respekt. To je moj mišljiv Trillium, topla preporuka. Za sve koji nisu probali i koji razmišljaju da kupe poklon, ovo je savršen parfem za poklon. Da se vratim ja na story time. Ovo je parfem u pitanju, Honor Man. Znači, da se vratimo na story time. I, pa je sad ovo. Dolazim ja u Vlastince, ovde. Međutim, nisam poneo punjač za telefon. Debil. Sve sam poneo, celu opremu za lajvovanje sam poneo, ali nisam poneo punjač za telefon. I ja imam bukvalno 5% baterije. Ja sam skontao, brate, ja moram da pitam Batu ovde u Vlasotincu, koji ima, sam zaboravio kako se zove, moram pogledati. Moram ga izreklamiram jer me spasio. Moram ga izreklamiram, ljudi. Nabavio mi je punjač, a priča sa parfemom ima veze sa punjačem. Čekaj. Radnja se zove u Nemanjinu ulicu. OLED VL. OLED donja crta VL na Instagramu. Evo. Da ga izreklamiram. Da se vidi? Ne vidi se. OLED VL. OLED donji crta VL na Instagramu. Ne vidi. Pitom, pazi. Nedelja je. 9 sati na večer. Ja imam 5% baterije. Ja molim ortaka da uzme da kontaktira tog batu pred zajedničkog prijatelja. Nemam broj njegov. Vrete, molim te, nađi mi punjač. Ovaj, za iPhone. Neću moći da najavim live. Kaže, dobro. Pozove tog batu. Kaže mu, za koliko možeš da budeš kod te radnje tamo u Nemanjinoj ulici od Vlastincu? Ja kažem, za pola sata. Nema problema, pola sata. Odlazim ja tamo. Kaže, otvorit će ti, on nije mogao, pa otvorit će ti moj radnik jedan. Ivan, pozdrav za Ivan. Dolazi Ivan. I se kaže, prepoznao sam te i tako dalje. Ako, brate, ovi brkovi, ne znam da li mi više služe ili mi odmažu, ali nebitno. Sad mi svi me izvaljaju po brkovima. Dolazim ja tamo, sam pazon jedini u Vlasotince koji fura brkove. I ulazim u radnju, on mi otvara ono u 10 sati u nedelju da mi da punjaš za iPhone. Kažem, brate, on ulazimo tamo, sve, cela radnja miriše na nešto, a pritom, znači, zatvorena je bila, zaključana i tako dalje. Znači, nemoguće da je miris prostora. Kažem, brate, koji je parfem? Kaže, brate, zbog tebe sam kupio 40 parfema, znači, pratilac, parfemski manijak. Ja kažem, brate, daj da pomirišem parfem. Sad, znaš, ja nemam pardona, brate, ja ću da uđem onako pederski, ali je lijepo. Ću da uđem, brate, do vrata, ako je stavio parfem, ja ću da uđem i da njuškam, razumeš, pitam. Koji parfem? Brate, miriše moćno, ali u isto vreme puderasto i zaobljeno, a moćno. I on kao, brate, aj pogađaj. Ne mogu da pogodim nikako koji parfem. Ja se udaljim, on ode tamo da traži punjač za iPhone u drugi deo radnje. Cela radnja isijava i miriše na ovaj Amouage parfem, Amouage Honor. Inače, parfem sa notom crnog bibera. Kao, brate, koji parfem? On kaže, brate, Belly Amouage. Zajebavaš. Da.
niko nema ovaj parfem. I čovjek treba radim kao konobar koji parfem da kupim za posao, Uroš. Probaj ovaj parfem, Uroše. Ne znam koliko love imaš i koliki bakšiš imaš, ali ovo je malo skuplji. Kaže, brate, evo ti punjač za telefon. Nije mi naplatio. Kaže, evo ti punjač za telefon, ali da mi nađeš arapskog klona koji mi miriše kao Amouage Honor. Ja sam u fazonu, brate, challenge accepted. Uglavnom dolazi sljedeći put za vlasotince. Onda ću da dođem i da mu dam. Nešto slično u Dekantu. Hvala puno bratu Ivanu koji mi je otkrio ovaj parfem Amouage Honor. I to je to, parfem koji puni prostoriju koji niko nema od Amouage-a razbija. I iskreno posle ovoga kad sam osjetio na Ivanu, ja razmišljam da uzmem i da pazim ovaj parfem. Ozbiljan sam. I to je to. Hvala na story time-u. Jel može neki aplauz? Ne može. Brate, kad ne dobiješ aplauz, lupi ga sam sebi u chatu. Pa... Zeba se. Ljudi, to je to. Viktor, da je nešto za clubbing da pršti perje. Brate, ceo live pričamo o takvim parfemama. Premotaj u nazad. Edin pita Angel Share ili Ganymed? Ganymed. Ljudi, to je to što se tiče live-a. Da. Odgovorio sam Edinu, nebitno. Ljudi, znači samo da imam koliko sam odradio live. Minuti 40, znači maksimalno sam vas ispoštovao. Vi ste mene maksimalno ispoštovali. Mutual respect. Hvala braćo moja. Mi se vidimo naredne nedelje, a i sestre imamo ovdje i sestara. Mi se vidimo naredne nedelje na live-u. Ja se svima prvo izvinjavam zbog loše konekcije, jer sam od komšiju pecam net. Drugo, izvinjavam se zbog alergije, koju ne mogu da kontrolišem. Ali mogu da live-ujem bez obzira na alergiju. Samo da vam pokažem nešto. Evo koliko vas volim. Da vidimo koji streamer će to da uradi za vas. Ili youtuber. Da se zahvalim sponzorima live-a kao i svaki put. Znači sajt parfemanija.com gde kupujemo parfeme. Sajt fragrantica.com gde učimo sve o parfemima. I sajt probajparfem.com gde kupujemo probe parfema. To je konkretno ljudi koji ne mogu da probaju ovaj parfem, ja sve ovdje imam u kolekciji manje više. Pre kupovine, da ne moraju da čekaju da dobijaju s parfem probu, kupaju probice na sajtu probajparfem.com. Hvala vam još jednom što ste gledali. Hvala vam na lajkovima. Hvala vam što ste izdržali lošu konekciju, moje kijanje i ludilo i ostalo. I mi se vidimo naredne nedelje. Ja vam želim sada laku noć, lepo spavajte. Vidimo se naredne nedelje u narednom klipu. I ovo je stream sa rekordnim donacijama. Ja nikad više donacija nisam imao u životu, ja mislim. Hvala vam puno na svemu. Pozdravljam vas sve, vidimo se u narednom live-u. Sljedeći put iz Čovjek Parfem studija, svaki nedelje u 22:30. Uvijek malo kasnije, nemojte se ljutiti. Ja sam Čovjek Parfem.